Dame i gospodo, dragi prijatelji, svi prethodnici su održali divne govore. Đorđević je držao polupredizborni govor, to nemoj Zorana da radiš. Sve ostalo je bilo lepo, Biljana, divno ste organizovali i hvala svim ljudima koji su pomogli da se ova manifestacija ovako dobro organizuje. Danas sam razgovarao sa zamenikom ministra spoljnih poslova Južne Koreje i on mi je rekao, pošto ja ne mogu da govorim ni patetično, niti da bilo koga žalim, jer kad bih nekoga žalio, onda bih žalio sebe. Mnogo češće se sapletem ja nego što se sapletete vi. Mnogo bolje čujete vi i mnogo bolje vidite vi nego što vidim ja i nego što čujem ja. Što znači da bi još mnogo toga trebalo da učim i naučim od vas da bih mogao da se poredim sa vama. I zato biste možda mogli vi mene da žalite ponekad i mnogi od nas koji do te mudrosti, stepena mudrosti nismo došli do koje ste došli vi. Rekao mi je taj čovek, mi smo zemlje koje smo uvek bili ophrvani sukobima i ratovima. Tešku istoriju smo imali. Ali baš zato mi u Koreji smo 1991. do 1993. i kasnije 1997. do 1999. proveli najteže moguće reforme. Smo jedna od najuspešnijih zemalja sveta. Zemlja sa najsnažnijim pravim ekonomskim bumom. Mi to vidimo u Srbiji. Uostalom, pogledajte koje su zemlje najbogatije u Evropi. Imaju li Švajcarska i Austrija more? Nemaju, ali imaju vredne ljude. I samo su ljudi i njihova marljivost ono što jednu zemlju razlikuje od druge, a ne prirodne pogodnosti. Neko naftu ima, posle 50 godina te nafte više nema. Ljudi koje pravimo, ljude koje stvarimo, to je naše bogatstvo. A ja sam ponosan što živim u istoj zemlji gde živite vi, dragi prijatelji, i otkriću vam jednu malu tajnu. Dobio sam od Dejane Bačko na poklon sliku, ona nije znala, mene su pripremili unapred, iako su rekli da će biti iznenađenje. I sad samo da me... Ona je... Dejana Bačko, ova divna devojka ovde, bez ruku, naslikala je moj portret. Ja sam pitao onako, čekajte, kako je slikala. Oni su mi rekli, slikala je nogama. Ja sam rekao, dajte mi da vidim portret. Video sam portret i shvatio sam da 20 godina da vežbam. Imao sam 5 iz likovnog i iz umetnosti u srednjoj školi. Dakle, 20 godina da vežbam, ne bih mogao bilo šta da naslikam na način na koji je to Dejana uradila. Osim što me je malo lepšim napravila, to po strani da ostavimo. Ali hoću da vam kažem da čovek kada hoće može sve. I ovo nisam preuveličavao, ljudi. Ovo sam vam zaista tako rekao. Pa ajde da ja igram stoni tenis protiv nekog od ovih divnih naših paraolimpijaca. I da znate koliki značaj za zemlju imate. Hoću to da znate svi vi. Ja sam mislio, lepo je da mi tome pridajemo značaj u našoj zemlji. I dogovorili smo se bili i sa ljudima iz medija nekako da posvetimo veću pažnju nego ikada. A onda sam na jednom sastanku sa predstavnicima skandinavskih zemalja koji su strašno važni za nas. Prva stvar kada sam ušao, oni su me rekli čestitam. Šta mi sad čestitaš? Ništa se nije desilo baš da mi danas čestitaš. Oni kaže čestitamo na izvanrednom uspehu vaših paraolimpijaca. I onda sam video da oni poimenično znaju naše ljude koji su osvajali medalje. Da je to kod njih jednako, to je, ljudi, da znate, zaista kod njih jednako vredna stvar. Jednako vredna stvar kao i bilo koja druga olimpijska medalja. Kao i bilo koja druga. I onda sam razumeo koliko ste vi u stvari podigli ugled naše zemlje u najrazvijenijim protestantskim zemljama Evrope i sveta. Oni su značajno ispred nas, još mnogo toga treba da uradimo, mnogo godina treba da prođe, mnogo da napredujemo da bismo im se približili. Ali ste vi svojim radom podigli ugled Republike Srbije. Napravili ste nešto što niko drugi do tog trenutka nije umeo da napravi. Ja sam vam beskrajno zahvalan na tome. Naši budžeti za podršku osobama sa invaliditetom biće sve veći iz godine u godinu. I sad da vam kažem, kada sam primao gospodina Stošića i Udruženja slepih i slabovidih, sad sami Stošić kaže, ja sam mislio to je onako, mi se slikamo, dođu novinari, mi izađemo i to je to, kad napišemo dve lepe rečenice. Ali Stošić koji ume ovako da hvali sa govornice, ozbiljan pregovarač. I tad sam shvatio da bi trebalo da me zameni na nekim razgovorima i pregovorima. Slušajte, nama predsjedniče ništa ne treba, kaže. Samo neke sitnice. Kad je krenulo sa sitnicama, sat i po vremena smo slušali sitnice. I onda smo morali deo tih sitnica odmah da rešavamo. Uz divnu pesmu su malo pre igrali ovo dvoje velikih mladih ljudi, da se nikad ne predajemo. I ja mislim da naša zemlja koja je prošla kroz teške iskušenja, danas, kada se vidi da polako stvari idu na bolje, iako razloga za nezadovoljstvo uvek ima dovoljno, ja bih rekao da možete da računate na našu veću podršku, na našu snažniju podršku. Zato sam srećan što smo, ako nismo, ispravite me odmah, izjednačili nagrade za naše paraolimpijce sa našim olimpijcima. I mislim da smo jedna od retkih zemalja koja je to učinila. I mi time hoćemo da pokažemo da ne pravimo razliku. A kako da napravim razliku na svoj račun, da se našalim? Pitao sam Dejanu koliko bi joj, ja koji sam duplo teži od nje, koliko bi joj sekundi trebalo da me nokautira u ringu. Nije htjela da se izjasni, ali je između 2 do 4 sekunda, toliko bih izdržao. A sad gledajte vi novinari, pošto svaki novinar i svi političari su sa mnom hteli da igraju šah. Svi su gubili. To što vam pričaju za novine da nisu, jesu, nego iz pristojnosti ćutim. A ja ne bih smeo da igram protiv šahovskog tima slepih i slabovidih ni na 10. tabli. Evo sad vam kažem, ni na 10. tabli ne bih mogao da igram, koliko su tu ljudi pametniji i snažniji od nas. Hoću da vas zamolim da sve nas terate, da se borimo snažnije i jače za svakog građanina naše zemlje, za svakog od vas. Da vam pomognemo da ova sala sljedeće godine bude još punija nasmijanih i veselih ljudi, jer je teško, mi smo namćori po svojoj prirodi, uvek smo nešto mrzovoljni, uvek nam je nešto teško, teško je vidjeti osmeh. Ja ne pamtim da sam bio na nekom skupu da sam ovoliko osmeha video. Hvala vam na tome danas. Želim vam da tražite što više, a mi ćemo moći da pružimo više. Hvala u ime Srbije, hvala za to koliko ovu našu lepu Srbiju volite, a mi ćemo makar malo od toga pokušati da vam vratimo. Živela Srbija!